Milana Radulović, 29 godina, Podgorica, Crna Gora. Završila srednju muzičku školu, Fakultet političkih nauka. Vira je na ute, Severina Kojić, prva pesma. Pored mene je njena drugarica, koleginica, koja navija za nju. Slušamo ovu baladu Severininu. Prošao je iz dosta godina od nastanka ove pesme. Nima dana, nima bure, da mi nisi cviti bita. Puna mi je duša bure, jer ti si mi vali bita. Nemoj nikad proć bez mene, ni u crkvu Boga moli. Pusti vitar da okrene, jedna će me suza slomi. A gde vi to nastupate? Podgorica, Crna Gora, negde? Da, da, kompletno Crna Gora. Aha. To prva molska pesma. Severina, a sada Nina Badrić. Ja se ljubav neću moliti. Tako je. Nikada. Za razliku od Gagija, koga kičmo boli, nju ništa ne boli, već ima ritma ovde. Šta više voli? Brže, spore pesmu? Pa rekla bih malo brže. Da je to malo više. Da. To je njeno. Fazon, a? A zabavnjaki, definitivno. Zabavnjaci. Da. Teško bi u folku nešto. Ma pjeva i to, naravno. Aha. Ali zabavnjak je više. O naše ljubavi su pričali. Jao! Zavidjeli svemu što smo imali. Da budu kao mi su željeli. A ti i ja smo krivim putem krenuli. Nekad teško je. Ništa, ajde pohvali. Bravo. Ajde, jel. Vlada. Evo, proveravamo čim budemo otvorili kapsulu, šta je žiri rekao. Ana Bekuta i Marija Šerifović, zanimljiva kombinacija, nismo dugo imali ovakvu. Milena Radulović. Podgorica, 29 godina, jel?
Je li to tačno? Tako je. Dobro večer svima. Zdravo, divno izgledaš. Dobro došla. Hvala puno takođe. I evo, Boga mi nisi bez glasova. Sad ćemo videti šta će biti dalje. Da. Dobro, dajte mi backstage da vidimo šta se tamo dešava. Koga imamo tu? Imamo koleginicu. E? Koleginicu? Da, pa mislim, Milanina drugaricu koja isto peva kao i ona. Tako je. Samo nije stigla se prijavi ove godine za Zvezde Grande, imala je kolokviju. Ne znam, šta si imala? Ne znam. No ne, imala sam svirku koju nisam mogla da izbjegnem nikako. Možeš ti odmah da pevaš sada, ovog trenutka. Bilo je i takvih. Bila sam 2010. Marija Šćepanović kod vas. Tako pamtite. Pamti on sve. Si porasla, prolepšala. Sve, daj pamti. Ali vidi, možemo odmah ti pustimo matricu i odmah da dođeš ovamo da otpevaš. Može, ajde. Jel hoćeš stvarno? Ajde, ajde. Ajde, kaži tamo šta hoćeš dok mi ovde ne regulišemo. Pa da, kažemo mi da je u Zvezdama Grande apsolutno sve moguće. Jesi se slažeš, Žiri? Slažemo. Pa što da ne? Ajmo, ajmo. Ali dobro, ajde da se sada skoncentrišemo na Milenu. Milena, šta kaže Marija? U poslednjem trenutku smo Jana i ja dali glas za ovu devojku jer smo smatrali da to nije da baš bude bez jednog glasa. Da, tako je. Što istovremeno ne znači da bih ja njoj bila mentor. Isti odgovor. Ja. Pa šta ja? Eto. Čekaj, to je okej. Okay. Pa i ovo je okej, okay, nego da nema ni jedan. Ovo je podrška, ono što podrška. Pričate sve vreme je produkcija. Dobro, mi se ne budimo, nama je samo žao što je nije... Da, dobro. Zbog prve pesme, to sam htjela da pohvalim, druga nije bila dobra. Tako je. Loš izbor, tvoj pogrešan izbor. Dobro, ali generalno zna prva da je bila dobra i emotivno i lepo, ali druga... Generalno zna da peva cura. Generalno da. To je najvažnije. Ali ne zna da bira pesmu. Pa zato ću da bi pomogu mentori. Sad će drugarica da vidimo šta će drugarica. Sad ćete da vidimo. A gde drugarica? Dolazi iz Podgorice, šta? A gde je gospođica Štepanović? Putuje. Dajte, evo ako je spremna. Evo je. Odakle, evo je. E, super. Bravo. E, sad ćemo ovako. Dobrodošla. Milena, idi ti u backstage sa Vojom, molim te. Idi pa ćemo dati odluku. Sa Vojom. Povedi se s sobom, da. Aha, znači sad ako se nama svidi ona, onda više nisu u duetu. Onda će moći svaka za sebe. Svaka za sebe, tako. Sram te bilo. Ajde. Sram te bilo. Hoćeš da napravimo ženski duet? Pa ne, ja što, to nije moglo prošle nedelje kad sam ja htela onog momka. E pa nije moglo. Sram te bilo. E pa nije moglo. Sram te bilo. Nije moglo, jer je bilo zaista... Pa što da profesoricu izbacimo kad su lep duet? Dobro, ajde. Ne, videli smo da zna da peva druge glasove. Da. Šta si odabrala? Ja samo pjevam Severina. Ajde. Ti samo pevaš Severina. Ajde, predstavi se još jednom. Pazite, ovo je neviđena stvar. Znači, devojka koja je bila u backstage-u kao podrška, zoveš se Marija Šćepanović, dolaziš iz... Iz Podgorice. Imaš koliko godina? 26. Da. E, si rekla da pevaš samo Severinu, jesi to rekla? Ne. A nije, učinilo mi se, izvini. Pesma, ja samo pevam. A ja samo, okej, rekao Hrvana, ja samo pevam Severinu. Ovo je neviđeno, dajte jednu podršku, ajde. Šta ti je život? Da. Sad sa scene u backstage. Sa backstage na scenu. Sa promjena mama. Ajde vidimo tvoju drugaricu kako zvuči. Gde si najljepši od svih? Sve noge stanu u steh. Tebi ni pjesma nije dovoljna. E što te ludo volim ja. Ti si moja mala ikona. Razvučemo smijeh i briga me. Ja samo pjevam, ja samo sviram. Ja nemam razlog da se živciram. Jer imam tebe koji me ljubi, koji me boli kada život zaboli. I nemamo pravo na panik sad, nema. Ja samo pjevam, ja samo sviram.